Hristos Voskrese, poštovani slušaoci radija Slovo Ljubve. Pomaže Bog. U večerašnjoj emisiji Zbor zborila gospoda hrišćanska imat ćete priliku da čujete još jedno predavanje iz prolećnog ciklusa duhovnih tribina u parohijskom domu kapele Svete Petke i crkve Ružice na Kalemegdanu. Protojerej profesor dr. Ljubivoje Stojanović besedio je o veri u vaskrsenje kao prevazilaženju straha i sumnje. Blagodarimo proti Ljubivoju na tonskom zapisu ove večeri. Radost vaskrsa, suština vaskrsa, nestaje samo ona tri dana. Zato svi pozdravljamo sa Hristos vaskrse do Spasovdana. 40 dana pojedini svetoslužitelji i svetitelji, posebno Serafin Sarovski, su svake nedelje se obraćali svojim sagovornicima: Hristos vaskrse, radosti moja. I to pokazuje da naša vera, kada je utemeljena na tom uverenju, na takvoj sigurnosti koja nas uverava i podstiče da verujući u Hristovo vaskrsenje verujemo i u naše vaskrsenje i život večni, da upravo ta vera naš čini sigurnijim, naš život smisleniji, a onda i naše sumnje i naše strahove razotkriva, preoblikuje na jedan drugačiji način. Čovjek koji kaže da nema sumnje, da živi bez sumnje, da nema strahova, nije upoznao sebe. Svi mi prolazimo kroz te faze životne, od one rane mladosti do pozne starosti. I svi kroz te faze prolazimo različite stadijume uverenja, nepoverenja, potrebe da proveravamo, da strahujemo. Ali velika je stvar da vernik shvati da strah ne treba da bude nipošto jedino stanje njegovo. Sumnja nikako. Ali mi imamo toliko životnih primjera da nismo ni promislili svoje strahove, nismo ih prepoznali. Svoje sumnje, nećemo se baviti njima. E zato nam je crkva u ovom periodu posle vaskrsenja pa do vaznesenja, u tom prazničnom hodu sa Hristom, kroz nedelje, Tomina nedelja, nedelja Mironosica i tako dalje, i upravo ove Tominoj nedelji pokazala put tog duhovnog uzrastanja. Pokazala da sumnja može da se preoblikuje u veru. I mi grešimo što tomu zovemo neverni tomu. I vidimo u svakodnevici, kada pravimo nekakve književne, bilo koje izraze, mi neverni toma govorimo kao nešto što je statično stanje. Tomo u jednom momentu je sumnjao. Kada se uverio, on je ispovedio veru: Gospod moj i Bog moj. Tako da taj termin neverni toma ne stoji. Pre bi se moglo reći uvereni toma. Toma religijski intelektualac koji se uverio, jer mu je Gospod pokazao sebe. Zašto je važno ovo biti? Zašto on nije sitnica? Pa zbog toga što ne smemo da zaključimo da je toma simbol neverovanja. Tomina sumnja treba da bude shvaćena od naše strane kao nas, kao vernika, kao nešto što treba sve naše sumnje da preoblikuje u veru, a ne da budemo na distanci. Hrišćanski život je stalno zajedničenje svih nas, a ne distanca. Distanca vekova među hrišćanima ne postoji. Tomas je nasumnjao u ime svih nas: hoću da vidi, hoću da se uveri. I evanđelisti nisu preskočili da zapišu to što je rečeno. I hvala im što nisu preskočili i što je to zapisano. Radi nas, da mi sami sada promišljamo i svoje sumnje, a verovati nije lako.
Ali još teže je sumnjati. I u svakodnevici, kad čovjek sumnja u nekoga, on je sam sebe isključio iz odnosa sa tim drugim. Sumnja nije kreativno stanje. Sumnja je odustajanje od drugoga, a na kraju odustajanje od sebe. Sumnja može biti podsticajna, kao što je bilo u Tominom slučaju, ako je definisana, dok ne vidim, dok ne opipam. I Gospod ga je uverio. Mi koji verujemo, kroz njegov primer, prelazilazimo svoje sumnje i svoje nedoumice. Mi vidimo da apostoli nisu lako i odjednom poverovali u vaskrsenje. Da su oni prošli kroz sve životne faze kroz koje prolazimo mi, kao ljudi. I zato mi kad govorimo o veri, treba da mislimo sljedeće. Ja sam taj, ja sam ta koja svoju veru izgrađuje. Ja ne prihvatam veru kao gotovo rješenje iz prethodnih vekova, nego ostvarujem zajednicu sa prošlošću, ali i sa budućnošću. O sadašnjem, prošlosti i budućnost. Kada slavim vaskrs, kada slavim sve vaskrsne događaje i sve ono što sleduje u tom i bogoslužbenom i hramovnom i u prostoru doma i u našoj svakodnevici, sve to nešto što ja treba da izgrađujem, ne tako što ću imitirati nekoga, ne što ću biti nečija kopija, nego što ću svoj život uzeti u svoje ruke i baviti se sopstvenim sumnjama, sopstvenim strahovima. I svaki novi vaskrs treba da bude nova šansa za svakog od nas. I ne samo svaki novi vaskrs, nego i svaka nedelja i svaki dan. Nova šansa za svakog od nas da se uhvatimo u koštac sa sobom. Da se pitamo neprestano o sebi. Ne da budemo pasivni čitači događaja koji su bili pre 20 vekova. Jednom prilikom je jedan čovjek, etnolog, u jednoj emisiji rekao da bismo razumeli Vaskrs, Veliki petak, treba se vratimo 20 vekova unazad. Ne. Da bismo razumeli Vaskrs, Veliki petak, treba da ovdje i sada živimo realno i da shvatimo da na liturgiji u bogosluženju se to sadašnje prisutnjuje i to što je bilo pre 20 i više vekova i to što će biti u večnosti. E kad tako pristupimo životu u veri, onda svako od nas postaje kreativni stvaralački subjekat. Postaje odgovorni stvaralac. Ne neko ko samo čita lepu literaturu, lepe zapise, da li je to iz biblijske književnosti, da li je to iz žitija svetih, to sve treba čitati i znati. I razumeti. I primeniti u svoj život. Bez predrasuda, bez straha od sebe. Najveći strah koji rađa i najopasnije sumnje je naš strah od samih sebe. Treba čuvati sebe od sebe. Da bi čuvali druge od sebe, a onda ćemo se čuvati i sebe od drugih. Kada se čovjek neopravdano plaši sam sebe, pa ne želi ni da analizira sebe šta radi, da pita kako ja slavim Vaskrs, kako slavim Vaskrs, a nisam se pomirio sa mnogima, kako slavim Vaskrs, a uopšte se ne pitam šta će biti sa drugim čovjekom. Kako slavim Vaskrs pod teretom zlopamćenja, zlu radosti? Zašto tu nesigurnost koju sam sebi stvaram ne razobličim, ne potisnem iz sebe? Nego umjesto toga ja postajem pasivni molilac, daj Bože uradi ovo, uradi ono, pa onda još i naručilac loših želja prema onima koji nisu dobri, i onda se pasiviziram i Vaskrs prođe pored mene, a da ja nisam osjetio radost Vaskrsa. Molio sam, neka svako razmisli i sam razmišljam o tome. Koliko su mogli još više sami sebi doneti radosti za Vaskrs? Kroz te male pokrete, kroz to malo i malo dublje promišljanje
o sopstvenim strahovima, nedoumicama. To su naše unutrašnje blokade. Taj strah od drugog, strah od većeg, strah od sutra. To se onda projektuje kao i uplašenost pred Bogom, uplašenost pred autoritetom, uplašenost za budućnost. Jedna je odgovornost. Biti odgovoran, to je nešto drugo. Ali ostati u tom grču neizvesnosti i ne izgraditi optimizam, to ne sme jedan hrišćanin da uradi, da dozvoli sebi. I mislim da savremeni hrišćani moraju da se potrude, da nađu dobar način, da ubede sebe, da ima nade. Živimo u vremenu mnogih kriza, ali verujte, kriza srca je opasnija od krize praznog džepa. Kriza vrednosti, onih pravih vrednosti, je opasnija od krize autoriteta, već kako mi govorim, onda stariji kažu, kriza autoriteta, niko ne sluša, ovi mlađi nas ne slušaju. Mlađi kažu, kriza nametnutog autoriteta, stari hoće da ih sluša po svaku cenu. I sve to hrišćanski život, i mi smo hrišćanska porodica, ali nikako se dogovorimo u svojoj kući kako da organizujemo, pa onda dalje kako to u društvu, pa kako u svetu da uradimo. I onda vidimo, hrišćanski narodi međusobno su u strašnom sukobu i niko o tome ne razmišlja kao o problemu. Kaže apostol Pavle, svi traže svoje, a niko neće ono što je Hristovo. A šta je Hristovo? Krst, grob, tridnevno vaskrsenje, uzlazak na nebesa i sedenje s desne strane Oca. To je Hristovo po liturgijskom poimanju crkve. Kad su dvojica učenika, Jakov i Jovan tražili od Hrista čast, da sedu jedan sa leve, drugi sa desne strane, on je rekao, možete li piti čašu koju ja pijem i možete li se krstiti krštenjem kojim se ja krstim? Oni kažu, može. E, pit ćete čašu koju ja pijem i krstit ćete se krštenjem kojim se ja krstim. A da li će, Otac je zadržao svoje vlasti koji će sesti sa desne i sa leve strane. Kad se ostali učenici pobunili, a Hristos kaže njima, ko hoće bude prvi, taj neka svima služi. To je princip hrišćanskog života. E kada tako sada mi ovo spojimo, tu svakodnevicu, našu surovu svakodnevicu, kako je neki zovu, sa evanđelskom radošću, onda jasno vidimo da je sve u našim rukama. Šta još više da nam Bog da? Dao nam je sebe. Dao nam je život. I pozvao nas u život večni. Prvi ljudi, Adam i Eva, a to bi uradio svako od nas, izabrali su drugi put. Smrt. Smrt nije bila druga ponuda Božja. Nije Bog stvorio život i smrt, pa birajte jedno od onoga što sam ja stvorio. Nego ili stvarajte sa mnom, ako ne stvarate sa mnom, vi odustajete i odlazite u prazninu. I nije Bog rekao, baš me briga, uradili ste, doviđenja. Nego je on uzeo tu smrt, umro na Veliki petak, na krstu, dao nam život večni. Vaskrsao za nas. Šta još čovjek očekuje od Boga? Ko ne prepozna tu ljubav na pravi način, on traga, ali ne može se osloboditi od svojih sumnji i svojih strahova. I zato kada govorimo o apostolu Tomi i njegovoj sumnji, ne treba to da nas sada dovodi u takvo stanje da kažemo, pa to je Toma, pa to se nas ne tiče. Tiče nas se, i tekako. On se nasumnjao u ime svih nas, ali nije neverni Toma, nego Toma koji se uverio. Toma kao obrazac vere jednoga čovjeka koji preobražava svoju sumnju, svoje nepovjerenje u veru. Ali mi sada treba da na tu veru nadograđujemo svako na ličnom planu. Da pobeđujemo sopstvenu neizvestnost, sopstveno nepovjerenje. Kada kažemo, Bog je dao više mome komšiji nego meni. To je isto nevera, opasnija od one Tomine. Kad kažemo, moji roditelji više vole moga brata ili sestru nego mene. Pa da ne ponavljamo dalje, pa sad Bog voli više drugi narod nego nas. Pa ne znam, koliko mi imamo tereta koji nosimo na sebi,
nepotrebno. Jer sumnja stvara sebičnost, izolaciju. Kriza savremenog čovečanstva je samoizolacija, sebičnost, samoživost, nespremnost da veliki služe malima. Ko hoće bude prvi, neka svima služi. Taj evanđelski obrazac, lepo citiram, ali loše sprovodimo u delu. Biti prvi znači služiti svima. Biti prvi u veri znači biti obrazac vere, ali ne nametnuti autoritet, nego živi obrazac vere. E u tom smislu treba svako od nas da tu radost Vaskrsa, tu sigurnost uverenja, da, Bog nam je dao život večni. Kada kažemo Hristos vaskrse, ono pomislimo i ja ću vaskrsnuti, i ti ćeš vaskrsnuti, i on i ona, i svi ćemo vaskrsnuti. Ali da to ne bude bajkovito, onako nešto nedorečeno, nedoživljeno. Nego, a šta to znači sad? Za moj život ovde i sada. Kako sada ja svoje probleme koje imam da rešim? Pa rešavaj ih. Čitaj svojim bićem. Bog ne želi odnose da je njemu na cedulju napišem šta mislim da, i da sada on umjesto mene nešto, on kaže daj mi srce svoje, sine moj. Šta znači dati Bogu srce svoje? Potrudi se, daj sve od sebe. Prepoznaj talenat koji imaš. Umnoži ga, a Bog će ustostručiti. Ali nemoj biti pasivni posmatrač svog života. Nemoj ići od te logike, svi me mrze, ja ne mogu ništa da uradim. Nemoj misliti o sebi, Bog me je ostavio. To je najstrašnija sumnja koju čovjek ima. Bog me je ostavio, ništa ne brine o meni. Pa brini ti o sebi, brine on dovoljno o tebi. Ali neće da ti se nameće. Ali probudi se, shvati. Bog te zove u večnost, ali ne da pobegneš iz vremena istorije. Ne da odeš u večnost i da kažeš baš me briga šta se događa u istoriji. Ne moram ja ni da budem dobar čovek, dobar otac, dobra majka, dobar stručnjak. Sve je to nepotrebno, sve to ometa moje spasenje. Ne ometa. Daj sve od sebe, uradi što možeš. Učini ovaj svet u kome živiš lepši. Nije večni život o kome govorimo, radosti vaskrsenja, nešto što su prostavljeno s ovome svetu. Neće on nići narušavine ovoga sveta. Ne treba ovaj svet uništiti da bi mi sada pokazali koliko verujemo u večni život. Večni život je nešto što osmišljava naše postojanje ovde. To je ta radost vaskrsenja. Pogledajte koliko smo svi u toj vaskršnoj radosti, u toj predvaskršnoj pripremi, spremni, koliko ulažemo maksimum u svemoce. A zašto odjednom posustanemo kad prođu ta tri dana? Zašto kada odemo, sretnemo se na radnim mestima, na njivama, na ulicama, u školama, zašto je ta radost negde neprepoznata među nama? A tu je, samo je treba otvoriti, ne sakrivati od drugog. Ali mi svi volimo da sakrivamo. A gledam kako ponekad i domaćice, kada neko pohvali neko jelo, pa kriju recept da kažu kako su to uradili. Pa krijemo jedni od drugih, ne znam, nekako smo zatvoreni, nemamo poverenje, kao da drugi mene ugrožava. Kao da je broj u Božjoj bašti ograničen, pa ako ja njemu nešto kažem, on će zauzeti moje mesto. Pa nije carstvo nebeskog GSP i gradski autobus, pa sada ono što ima da se bio me četiri pila u autobusu i bila. Nije ono što dobijamo u veri neka magija. To je živi život, ima mesto za sve. E, upravo to su te sumnje koje mi imamo. Raščistimo jednom, Bog nam ništa ne uskraćuje. Nikome ništa ne uskraćuje. Ali nikome ništa i ne nameće. Mi treba da se trudimo. Mi treba da se trudimo. Mi. Da budemo sretni kad smo negde sa drugim ljudima. Ali pogledajte
naša sabranja bilo kog tipa, u bilo kojim povodom, da li je to radostan povod, da li je to žalostan povod, da li je nekako brzo se istroši ta radost. Ja često navodim onaj primjer i oprostite ako ću se ponoviti, kada je u goste kod jednog našeg čovjeka došao jedan čovjek sa zapada koji nije znao šta se, o čemu se radi, kada je bio, da li je bila Teodorova subota ili Vavedenje, bilo je dosta ljudi na pričešću, sve pita šta to radite. I sad ovaj, da malo dočara, malo, mi imamo to nečeg poetskog, nečeg onako mističnog, nečeg onako, pita šta je sad to pričešće, ovaj svoj da objasni, kaže, mi doček, to je doček, doček najdraže gosta. Veoma lepo. Sjedinjenje sa Hristom, ali ovaj čovjek se hteo da malo bude jasno, ali da malo bude. I ovaj čovjek kad je otišao, kad se vratio, napisao je, Srbi su narod, jedini koji dočekuju najdraže gosta sa jednom velikom radošću. Ali kaže, jedini koji tog najdraže gosta brzo isprate. Jer on kad je otišao posle liturgije, oni su priskupi, kad su otišli i seli u crkvenu salu i posle preko puta, posvađali se, kao da nisu bili zajedno, sam čovjek koji je bilo zbunjujuće, kako pre pola sata su bili svi na pričešću, čim su izašli, odmah se dogodilo, on, taj najdraži gost kao da nije ni dočekan, negde ga, onda smo ga ispratili naše svađe, naša svakodnevnica, surova nas je odvela na neke nove stranputice. Mi moramo upravo promišljati to kako da u sebi pobedimo te strahove, to nepoverenje. Mi verujemo u Boga, ali Bogu ne verujemo uvek. Mislimo, više voli on komšiju nego mene. Pa još ako taj komšija po našoj proceni je manji vernik nego mi, a tek njegovo poreklo, a mi smo od početka lojalni i odani, kako mi to voli. I onda mi Bogu zameramo. Nema među nama skoro, nažalost, čovjeka koji nešto Bogu ne zamera, i to obično u vezi sa drugim. Pa čak i rođeni braća i sestre negde onako, negde ga svojatamo, negde mi volimo da se hvalimo, da negde Boga doživljamo kao nekog s kim možemo manipulisati. Jer mislimo da, a Bog niti žele, možemo mi manipulisati sa njim, niti on želi sa nama da manipuliše. On nam služi. To treba da shvatimo kroz smisao Božića, kroz smisao Vaskrsa. Zašto je ovo važno? Pa važno je zbog toga što svako od nas mora već jednom shvatiti da Bog voli bezuslovno, nenametljivo. I da ljubav Božija neopisiva, neizmjerna, bezobalna. Prema svakom čovjeku. Onako kako mi ne znamo sebe da volimo i ne možemo, on tako voli svakoga. Ne samo mene, nego svakoga. I onda kada ja mrzim drugoga, ma koga, ma iz kog razloga, ja se protivim ljubavi Božijoj, ne volim ni sebe. Kad mrzim drugoga, ja ne volim ni sebe. Čovjek koji nije sposoban da voli i kad nije voljen. A pritom kad govorimo o ljubavi, ne može čovjek, to treba razumjeti, za 24 sata da se druži sa svim ljudima ovoga sveta, da ne treba sada, ako nemamo sa njim zajedničku reč, ne možemo sa lepo da razgovaramo. Ne treba da ga mrzimo, a ne treba sada ni da sedimo sa svakom. Svako bira društvo po nekom svom nahođenju i to nije sada, ali nikako ne treba bude razlog toga interes. Koga je moliti, nije ga srditi, družim se onim od koga imam korist, nego družim se, provodim vreme, razgovaram sa ljudima, svima koji su, trudi se, budem prema, otvoren prema svakom čovjeku, a ne da im bude interes pre svega. Pogledajte koliko možemo mi da svoj život ulepšamo, da ga učinimo lepšim. A dani posle Vaskrsa i Vaskrs, kroz Vaskrs i dani, su ti dani kad čovjek treba to da promišlja. Imali smo časni post pre Vaskrsa, promišljanje o sebi, pa Vaskrs, pa sad. Kad bi videli koliko u stvari u našoj veri ima radosti, koliko ima tog živog sadržaja, koliko ima živosti, koliko ima topline. Zašto se mi onda zatvaramo? Zašto dozvoljavamo da nas strahovi i sumnje odvajaju jedne od drugih? Zašto jedni u drugima ne vidimo zajedničare Hristove, zajedničare Hristove ljubavi? Ne znači biti naivan,
pa svima praštati. Ne znači biti naivan pa misliti svi su ljudi dobri. Svi ljudi mogu biti dobri, nisu svi ljudi dobri. Mogu da budu dobri i treba da budu dobri. To što neko nije dobar, to ne znači da ti sad treba da i ti budeš loš. Činite ljudima onako kako želite da oni vama čine. Ne kaže uzvraćajte svakome kako je on vama uradio. Mi već na tom prvom ispitu padamo. Mi kažemo ako je neko dobar pre meni, bit ću još bolji. Ako je zao, bit ću još lošiji. Hristos nije rekao bravo, to je princip. Nego rekao kako želite da vama ljudi čine, tako i vi njima činite. Niko od nas ne želi da bude omražen, progonjen, omalovažen. A omalovažavamo, progonimo, pa i mrzimo, nažalost. A sve to počiva na našim sumnjama, na našoj neizgrađenoj veri. U Boga, u sebe, u drugog čoveka. Ne treba gledati čoveka kakav je, nego kakav bi trebalo da bude. Ako možeš da mu pomogneš, pomozimo, ali kako da pomognem? Pa ne da ja budem dobar umjesto njega, ali mogu da budem dobar prema njemu. Ne mogu ja biti dobar umjesto njega. Ne mogu biti dobar prema njemu. Ali mi smo negde izgradili čudan vrednostni sistem i zato je ovo kriza vrednosti. Neko ko ne pripada mom kolektivitetu, ne može biti dobar nikad. Neko ko ne pripada mom ambijentu, mislenom ili bilo kom, nikad ne može biti dobar. Samo ljudi meni dragi su dobri, bolji nego što jesu. I lepo je što mi prema pojedincima imamo taj odnos da budu bolji, pa gradimo idealnu sliku o njima, mi slušamo roditelje kako da bi se pohvalili pred neke drugim pričaju o deci najlepše stvari. Ajde prenesimo to svako i prema onima koji nam nisu povoljni, ali vidimo gde je granica da ne odemo u iluziju, da ne odemo u fantaziju, da pričamo realno. Tu pravimo opet drugu grešku. Nećemo svoje dete da pitamo, ako vidimo nešto se promenilo u njegovom životu, vidimo odjednom sada, da li ti dete radiš nešto, da li je to pošteno što radiš, kako, šta se događa. Ne, mi volimo. I onda ta ljubav postaje slep, mi volimo i vidimo da propada taj naš prijatelj ili naše dete ili naš bližnji, ali mi njega volimo i nećemo mu kažemo, nećemo da mu se zamerimo. A onoga ne volimo i kad dobro radi, kažemo nije dobro. E u tu situaciju je čovečanstvo ušlo. I onda ljudi kažu, đavo, nije đavo, ništa tu pomogao. Nije on toliko pametan da uradi. Jer da je pametan, on bi verovao u Boga. Čak i đavo li kaže, veruj i drhte. On bi verovao i činio dobro. Ne bi verovao i drhteo. Mi smo to sami sebi uradili. Sami smo upali u te zamke sopstvene nedorečenosti. Lepo je brinuti se o budućnosti svoje dece, ali ne treba tu brigu opteretiti toliko da sada ne vidiš i kad ne radiš dobro. Kad kaže Vasilije Veliki, mnogi pod izgovorom da stvaraju za decu, za unuke, otimaju tuđoj deci i unucima budućnost. To nije nikakva briga i staranje. Evo, ali mi pravimo te greške. Pogledajte koliko je sve povezano sa svakodnevnim životom. E zato hrišćanin bi trebao, recimo, oko Vaskrsa predvada, da razmišlja da li ja pošteno radim, da li ja ugrožavam drugog. Ne mogu ja imati radost ako je moja savest nemirna, ako je nečista, ako nije prosvećena. A nema čoveka koji nije toliko savestan i svestan da ne zna šta je loše uradio i čime je povredio nekog drugog i ugrozio njegovu egzistenciju. Ne mora onda dođe ni do procesuiranja. Ima on krizu kroz koju prolazi. Ali mi jednim drugima ne pomažemo. Mi svojim prekim sudovima jednim druge činimo još grubljim. I onda ljudi u strahu od tog drugog čovjeka skrivaju svoje bezakonje. E upravo mi treba da ohrabrimo jedni drugi kad volimo tog našeg bližnjeg. Ne treba kažemo ti si u pravu, ne radiš dobro, idi kradi dalje, uništi još 5 fabrika. Nego stani. Slavimo Vaskrs, ajde budimo iskreni. Kad mi smo iskreni bili jedni prema drugima, prema bližnjima, bez svađe, bez mržnje. U ljubavi kad bismo podsjećali jedni druge.
po onoj šta je pravo i Bogu je milo. Onda je vidjeli kolika je snaga hrišćanske vere. Ali mi sami hrišćani, dok ne budemo svesni kolika je snaga naše hrišćanske vere i ljubavi Božije, kojom Bog ne pita Petra, Petre, što si uradio, nego voliš li me. Razbojnika na krstu ne pita šta si radio, nego mu odgovara, zaista li kažem, danas ćeš biti sa mnom u raju. I mnogi primjeri iz Evanđelja i Žitija svetih govore upravo to. Mi moramo biti neko je samo puki čitač te svetotačke i biblijske literature ili onako neko samo to citira, navodi. Nego moramo biti živo hodeći Evanđelje, svaki hrišćanin, kako bi rekao otac Justin Popović, novi svetitelj naše crkve. Živo hodeći Evanđelje svaki hrišćanin treba da bude. A pogledajte koliko mi stvari previđamo, a ne možemo da ih izbegnemo. Koliko mi imamo u sebi sada razmišljanja o nama poznatim, nama dragim ljudima, kojima ili nećemo, ili ne smemo, ili ne možemo da kažemo promeni svoj život na bolje, jer ugrožavaš druge. A s druge strane, likujemo kad čujemo da je neko nepoznat, nama nepoznat, nismo se sa njim viđali, družili, zbog nekih stvari uhapšen, priveden, i mi se radujemo u nekoj svojoj podsvesti. Ne treba se radovati ničoj nesreći. Treba se radovati pokajanju čoveka. Treba podsticati pokajanju čoveka. Mi osuđivanjem preuzimamo greh, ponavljamo njegov greh. Kad pričamo jesi li čuo šta je uradio taj. A mi kad se vidimo i pitamo šta ima novo i očekujemo odgovor, ne, eto, desilo mi se nešto lepo, eto. Pre nego što sretnemo se, nisu videli 2-3 godine, među vremenu je neko dobio unuče, nekome se sino ženio, ćerka i sve. Šta ima novo, mi to zaboravimo, to nije novo, nama je novo. Neko je uhapšen, neko je uradio onako, sad će biti ovo, imamo neki osvetnički nagon. Ajde razmišljamo sada, da ne budemo čitači informacija, moramo slušati, živimo u jednom realnom svetu, moramo znati šta se događa oko nas. Ali ajde sada da upravo imamo bistru oštricu svoga uma i da sada ono čime se naslađujemo, nažalost, ne treba se naslađujemo ničijom nesrećom, neka plati, neka ispašta. Ajde sada da vidimo prema našim nama dragim ljudima koji su u nekom svom problemu, da ih ubedimo, ne idi upali sveću, Bog će oprostiti, nego potpokaj se pa će ti Bog oprostiti. Da naš odlazak u crkvu ne bude interesni, neko pijačarenje, nego da bude jedno dubinsko sebe davanje. I verujte, tad će uvjeti koliko veliki potencijal vere u nama. Mi smo na površinu svoga bića stavili te neke strahove, te neke svoje sumnje, i onda na kraju dođemo istrpljeni od neuspeha, od bilo čega, izgubljeni, izgubivši želju za večnošću. Jer Bože moj, ne možemo da nosimo novih 70 godina, 80 još treba nositi večnost. U toj iscrpljenosti mi onda kažemo, a Bog zna da li ima večnosti. U stvari, kao da kažemo, pa Bože, hvala ti, izvini, molim te, ali meni ne treba večnost. Jer se plašimo, plašimo se sebe, plašimo se, nemamo hrabrost da se suočimo. Bog ne čeka iza ćoška da nas kazni. Mi sebe kažnjavamo noseći nepokajani greh, noseći to stanje. Mi sebe kažnjavamo. Mi nosimo taj teret. Bog čeka da nas oslobodi tog tereta. Ali neće na silu da nam oduzme to, zato što neće na silu da postupa. Nešto što kaže, baš me briga, radite šta hoćete. Nego, dao ti je slobodu. Ali čeka, čeka da mu se obratiš. Ne da te kazni. Ali mi pokajanje doživljamo, idem da priznam i dobijem kaznu. Idem da priznam sudiji i mora da me procesuira, jer je to zakon i države i društva to nalažu. I to je posao sudije i treba da ga uradi. Ali, i to je razlika između sveštenika i policajca. Policajac kaže, čovjeku, lišen si slobode. A sveštenik kaže, slobodan si, pokaj se. E, upravo naši odlasci u hram, naše slavljenje radosti Vaskrsa i sve, upravo treba da tu podstakne kod nas hrabrost suočenja. Da prepoznamo taj teret koji nosimo, a ne možemo da ga nosimo. Ne može čovjek da nosi toliku mržnju u sebi. Ne može toliku zavist u sebi da nosi. Ne može. Mi nosimo i ne vidimo koliko posrećimo.
To je stvorio jedan veliki teret u nama. Onog momenta kad bi odlučili, neću da mrzim, neću da ogovaram, neću da osuđujem, hoću da dovolim sve ljude, sve onog Bogu, vidjeli bi kako u jednom momentu nestaje tog tereta, mržnje, nestaje, postajemo dobri, postajemo utemeljeni, postajemo stvarno radosni, postajemo spremni za svako dobro delo. I onda počnemo da razmišljamo da stvarno, šta znači biti čovek, šta znači živeti, šta je to život? Da li to znači samo stvarati, proizvoditi, trošiti ili biti malo više od bića koje je u nekim ekonomskim odnosima uslovi nego neko ko stvara? Šta je to stvaralaštvo? Pa najveća zagonetka je čovek. Stvoriti čoveka srećnim. Stvoriti čoveka uspešnim. Naučiti čoveka da se raduje. Bog nam je sve dao. Sve u nas uložio. A mi upravo treba da se posvetimo sebi, da i onda će naše molitve, naše dobre želje, dobiti jednu punoću. Onda će vidjeti tu snagu hrišćanstva, koja nije samo u onim formama, srećna nova godina, mnogo zdravlja, mnogo para, ne znam, te lepe poruke koje govorimo, onako, uz jubilarne praznike, uz neke lepe događaje, uz nešto, i sada idemo i do sledeće godine sada i nosimo svoj teret. I što više godina, više tereta. Čovjek koji počinje da veruje u sebe, verujući u Boga, on onda kaže, ja ovaj teret ne mogu da nosim. Moram da tražim pomoć Božju. I zato imamo ispovijed, zato imamo pokajanje, zato imamo pričešće, zato imamo zajedničenje jednih sa drugima. Ali mi jako malo razgovaramo o sebi. Mi bežimo od sebe i zato trčimo za drugima. I zato smo dobri čitači crne hronike, žute štampe i svega ostaloga. Kako je crn tuđi život, kako je taj loš, kako je on ovo uradio, kako je ono uradio. Pa onda uzmemo čitamo Žitija sveti pa kažemo kako je ovo divno. A gde sam ja to? Normalno, opredelio sam se sigurno za Žitija svetih, a ne vidim koliko sam kroz ovo sebe učinio nemoćnim čitačem, koji prosto sad kaže, ma to je bilo nekoliko vekova ranije, tad su ljudi bili bolji, pa moguće i sad čovjek da bude dobro. Daj da učinimo mi sada da na jedan pravi način prevaziđemo tu lošu situaciju u koju nas niko nije uveo, mi smo sami ušli. I niko nas ne može izvesti nego mi sami sebe. Bog želi, ali ponavljam, ne na silu. Ne zato što je nemoćan, ne zato što mu nije stalo do nas, nego zato što smo mi slobodni. Bog želi da se svaki čovjek suoči sa njim. Slobodno, otvoreno i bez predrasuda. Da pobedi sopstvene strahove, da prevaziđe sopstvene sumnje i to u onom najširem kontekstu. A svako od nas najbolje zna šta ga opterećuje, čime se obesnažuje, šta može, a šta ne može. Ali nećemo da tražimo uvek pomoći. Toliko smo samoživi, toliko smo samozaljubljeni, toliko se čuvamo da ljudi ne misle o nama nešto loše, da mi sada eto, ne ostavimo pogrešnu sliku o sebi. Da. A Bog zna sve o nama. I nikome ne izlazi onako na put iznenada da ga presretne. Ne raduje se ničoj nesreći. Naprotiv, Bog ne želi smrt grešnika, nego da se obrate i živi budu. A mi umišljamo da smo pravednici, a onaj drugi je grešnik, pa mi kažemo kazni ga Bože. A ako ga nećeš kazniti, pa ti nisi moj prijatelj. A Bog i kazna. Bog i mržnje. Bog i osveta. Bog je ljubav.
I zato ovi dani radosti, moramo u ovim danima radosti probuditi u sebi radost, optimizam. I to ne je optimizam i radost koja nas onako čine nedelatnim, prepuštenim slučaju, nego angažovanim. Moramo biti angažovani. Moramo svedočiti tu radost. Moramo videti da u silnim ljudskim traganjima, koja su i kreativna, i uspešna i manje uspešna, samo onda kada čovjek ima blagodat Božiju, koji prepoznaje i traži i dobija, on ide napred. Ja se sećam jedne lepe, interesantne opaske blaženo počivšeg episkopa budinskog Danila, koji je kazao na jednom mestu, kaže, ništa pre Boga. Pogledajte Bog i dodaš at bogat. A pogledajte samo jedno slovo pre Boga, u Bog, u Bog. Kaže, temeljite sve na Bogu i sa Bogom. I zato i Hristos u Evanđelju kaže, tako, onaj koji se bogati u Bogu i onaj koji stiče bogatstvo sebi. Znači, Bog kao temelj svega. I to nije sada ideja nekog nametanja surovog Boga, sledovanja tako eto neke vere kao ideologije, nego jedno razumevanje bogočovečanske dinamike života u veri. Jer vaskrs ne možemo razumeti bez bogočovečanske dinamike. Bog i čovek u dijalogu, Bog i čovek u sadejstvu. Bog ne želi čoveka da bude pasivan posmatrač, nego aktivni učesnik. I zato se rađa kao bogočovek, a ne bogoanđel. I zato kroz tu radost vaskrsenja bogočoveka i čoveka i vastele, i preobražaje vastele tvorevine, gde mi postajemo sinovi vaskrsenja, sinovi svetlosti, ali to neće biti negde u budućnosti koja je neizvesna, Bog zna kad, nego to se događa upravo u našoj svakodnevici. E zato je važno ovo što sam malo pre govorio, da mi svoj život oslobodimo od strahova, od sumnji. I ne samo strahovi i sumnje, da li je bilo ili nije bilo. Mi hrišćani smo raščistili, da, bilo je vaskrsenje, da, verujemo u večni život, ali kako to pokazujemo? Tako mi sada pokazujemo sebe kao ostvarene vernike koji sada podstiču druge da i oni promišljaju kako hrišćanstvo donosi dobre plodove. Hristos je uradio, ostvario, pokazao, zapisano u Evanđelju, mi svakoga Velikog petka, Vaskrsa, svake nedelje tu dramu Velikog petka, dramu Vaskrsenja doživljavamo, ostvarujemo, ali kako nosimo to u svoju svakodnevicu? Kako da sebe kao vernike predstavimo u svim životnim situacijama, a ne samo u hramu i ne samo u praznicima? Kako da mi sada pokažemo da naša vera nije naš teret, nego da je naša radost? Kako da mi sada ovome svetu pokažemo jednu drugu životnu logiku, ne ono osuđivanje svega, kukanje nad svojim životom, nad životima drugih, traženje krivca, a ne traženje rešenja. Kako, na koji način sada razumijem da je Hristos našao rešenje u radosti vaskrsenja, da mi imamo rešenje života, ali samo treba da prevaziđemo te naše strahove od životne neizvesnosti, da pokažemo da smo spremni na žrtvu, na sebe davanje, na jednu živu stvaralačku dinamiku, koja se oslikava i kad palimo sveću, i kad postimo, i kad se molimo, i kad se ispovedamo, i kad se pričešćujemo, i kada se radujemo rođenju dece, unuka, kad se radujemo rođenju svakog čoveka, kada sahranjujemo upokojene rođake, prijatelje, sa nadom u vaskrsenje i život večni, i kada ne dozvolimo da ništa ne pomeri tu taj naš optimizam vere, po onoj narodnoj, u dobru se ne povisi, a u zlu se ne ponizi. Da umemo da nosimo život i da umemo da jedni brinemo o drugima. Mnogo usamljenih, samoizolovanih pojedinaca ne znači ništa. Mogu biti svako za sebe uspešni, ali nema tu zajednice, nema nešto, nečega što vezuje. Mi imamo liturgiju, imamo živi život u crkvi, imamo mnogo toga što nas predstavlja kao vernike, kao na našu veru promoviše na jedan pravi način.
Ali u našoj svakodnevici mi vidimo da nismo uspeli da dopremo jedni do drugih. Svako nosi svoju muku, ne sme da se obrati onome drugom, nema dijaloga među nama. U porodici, taj odnos stariji i mlađi, brat, brat, sestra, prosto svako krije, ja se uvek šalim, kao kuvarica recep, svako krije neke svoje, niko neće da se otvori prema drugom i onda pričamo uvek, kad pričamo dvojica, pričamo o trećem. Ko sam ja, ko si ti, šta treba da uradimo, kako da se promenimo, kako da učinimo, nije to teško. I nije strašno. I to ne znači sada radoznalo ulaziti u život drugi, pa nemoj ga pitati, slušaj što ti kaže, odgovara na njegova pitanja, ali polako daj mu povoda da počne čovjek da razmišlja o sebi pozitivno. Nemoj mu predstavljati Boga kao nekoga ko trlja ruke i jedva čeka da kazni. Ako nema grešnika, nema koga da kazni. Mi vernici ponekad sebi dozvolimo taj luksuz da ličimo na one koji su pred noge Hristove doveli onu ženu, da joj on sudi. A šta je Hristos rekao? Ko nema greha, neka baci prvi kamen. To je ono što treba da bude pouka. Svi mi to čitamo, ali ponašamo se sasvim drugačije, a ne u duhu toga. A šta je njoj rekao? Gde su ovi koji su to osudili? Pa kaže, otiš, i ja ti opraštam. Ali dodaje, idi i ne greši više. Pogledajte kako jedan momentu blagost Božija pobeđuje. Mi se tragično plašimo svojih grehova. Mi tragično pravimo to grehovno stanje koje nas obara. To grehovno stanje je opasno. Kada se nađu na jednom mestu petorica, šestorica ili desetoro ljudi u bilo kojim povodom. I sada kada vidimo koliko tu ima zlopamćenja, koliko zuradosti, koliko zlih pogleda i kada bi neko to izanalizirao, video bi u stvari posred je možda nekako dve, tri zađevice sitne od kojih su ljudi napravili veliki, veliki, veliki greh. Niko nikome ne prašta, niko neće prvi da stane i umnožava se zavist, umnožava se podela. Niko neće kaže, ajde stop, ajde možemo drugačije. Evo, da odemo kod nekih prijatelja, rođaka na svadbu i skupi se sad tu 50-100 ljudi, među ti 100 ljudi, bar desetorica su u nekom sukobu. I kad bi sad rekli, sad da analiziramo te sukobe, u čemu se oni sastoje, videli bi, ako bi razmišljali, ajde da je prevazićemo, videli bi da bi mogu prevazići. Ali što se više ti ljudi susreću, zlopamćenje se uvećava i čestim viđanjem umjesto da se razrešava, da se to prevazilazi, to se još više umnožava. I to je tako i na svadbi, to je tako i na liturgiji, to je tako i živimo taj život podela i nama ne smeta to. I onda to sada rađa sumnju, sad mi vidimo tome nekome ide bolje nego nama, i Bog nije pravedan, mi kažemo. Zato što kažemo, pa ja loše vidim. Ima ona priča o radnicima u vinogradu. Kada su prvi došli da rade i radili čitav dan, dobili jedan dinar. Oni koji su došli i tako kako je odmicao dan, dolazili su radnici u različita vremena i na kraju došli oni koji su radili samo jedan sat i on i njima dao gazda vinograda jedan dinar. I sad se ovi bune. A što sad? Prvo, u Evanđelju piše, ovi su se pogodili da rade za to. A ovo je samo pozvao, nisu ništa tražili, on im je dao. A on kaže, zašto je tvoje oko zlo, ako sam ja dobar? E kad bi tako mi razumeli život, mi ne bi Bogu zamerali, nego bi se radovali. Radovali bi se što ljudi koji nisu do juče dolazili u crkvu danas dolaze. Vernik koji nema tu radost, on ne slavi Vaskrs, on obeležava praznik i njemu onda, bez obzira na taj kontinuitet, njemu on ne sluša Hrista, ne vidi Hrista, nego kao onoj reklami za onaj čips gde glumi Sergije, ovaj Sergije Trifunović, gde dolazi onaj njegov deda i slike i priča. I tako i mi negde imamo taj odnos sa tradicijom, svaka čast mom dedi, ali Vaskrsao je Hristos i za mog dedu i za tvog dedu. Moj deda ima svoje mesto u mom srcu i mom životu, ali neću sada stati na njemu i da ne idem dalje u veri. Ja razmišljam i o svom unuku. Neću prenesti na njega sukob ako je moj deda imao sukob sa nekim drugim. Ali mi smo se negde zatočili, pretvorili u tako neke ljude koji oponašaju prošlost. Moramo se osloboditi svega toga. Prepoznati izvorište svojih strahova. Pazite, kad pogledate u malim sredinama, zavađene porodice, zavađene
recimo te plemenske zavode, pa koja je negde eskalirala krvnom osvetom, hrišćanski svet, sve mi to živimo, svazujemo se hrišćani. Pa zašto je onda Hristos, šta je to Hristos to oprosti ako ja ne mogu da oprostim? Zar to nije najveća sumnja ako ja ne mogu drugom čovjeku da oprostim, da je Hristos zaista na Golgoti uradio, što je uradio za sve nas, jednom za svakda. A mogu ja onda ofarbati 1000 jaja i podeliti u humanitarne svrhe, ne znam šta, kao što su oni u vreme raspeća Hristova kupili onu njivu od Judinih srebrenika. Ali džaba taj human gest, on nije bogočovečanski osmišljen. Zato nemojmo gubiti vreme u to osuđivanje, u te, nego dajte da pokušamo da, da se oslobodimo od toga. To u nama stvara strahove, to nas odvaja jedne od drugih, to nas raščovečuje. E, zato kažem, ovi dani radosti, i ja mislim da ovim rečima nisam umanjio značaj te radosti, nego sam pokazao da samo onda kad se čovjek podvizava u veri, a svi treba se podvizavamo u veri, a najveći podvig je upravo to da opraštamo, da ne mrzimo, da prepoznamo svoje strahove. Jer vernik koji nije prepoznao strahove, vernik koji nije izgradio put i cilj i koji ne vidi sebe i drugoga čoveka u večnosti, milošću, ljubavlju Božijom, i ne trči u tu večnost bez glava, samoživo, kompenzujući sve svoje neuspehe u istoriji, nego osjeća već ovde radost istorijskog postojanja i traga za Bogom u drugome čoveku i sa drugim čovekom. E kad tako sve postajemo, onda vidimo da zaista možemo i treba da budemo radosni. I da tu radost i taj hrišćanski optimizam širimo u svetu u kome živimo i podstičemo svoje savremenike, svoje bližnje, a bližnji nam je svaki drugi čovek, ne samo onaj po poreklu i pripadnosti. I onda vidimo da niko moje strahove i moje sumnje ne može iz mene isterati, osim mene samoga, blagodaću Božijom i ljubavlju Božijom. I to tako što tu ljubav osjećam i nesebično je delim sa svim ljudima ovoga sveta. E onda kad kažemo Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse, onda razumemo da to znači vaskrsnut ćemo i mi, i Bog žarko želi da se svi ljudi spasu i dođu do poznanja istine. Mi ako smo pobožni, a jesmo pobožni, hvala Bogu jesmo, onda i mi potvrdimo svoju veru svedočeći spasenje svetu i čoveku i govoreći tim rečima ljubavi svakome, ali opominjući sa ljubavlju one koje volimo da prestanu da rade ono što je loše, pozivajući na pokajanje sve ljude, znajući da milost Božija slavi pobedu nad sudom i da Bog pravedne ljubi, a grešne miluje. I nemojmo biti samouvereni, zaključujući onako izolovano. Ja sam pravednik, a ko je grešnik, nek se spasava kako zna. Trudimo se da budemo u ljubavi Božijoj i u pravdi Božijoj, ali uvek znajmo da je Bog pravedne ljubi, ali i grešne miluje. Nego Bog nikoga ne mrzi. I mi kad smo pobožni, volimo jedne druge, jer mržnja nam ne da da se oslobodimo od strahova i od sumnji. Hvala na pažnji.